Mokrinčanin, Banaćanin, pesnik, novinar, glumac, poliglota, čarobnjak sa šeširom bez dna. Sve to, ali i mnogo više bio je Raša Popov. Bio junak detinjstva mnogih generacija, a to je i danas. Nagrade Rašin šešir dobile su za svoje pesme Iskra i Jovana. Pesma zapravo treba da se piše iz duše. Da bi mogla da se napiše dobra pesma, ne može da se sedne i da se razmišlja. Pesma naleće. Inspiracija dolazi tako što nekada mi najde samo, uglavnom inspirišu priroda, drugari i tako mi nastane pesma. Čast da dobio priznanje sa imenom Raše Popova, svog idola, ove godine imao je još jedan Banaćanin, još jedan junak našeg detinjstva. On je bio čarobnjak, mađioničar, on je iz tog svog šešira vadio, iz šešira bez dna je vadio stvari koje nisu moguće biti u tom šeširu, a one su tamo zaista bile. On je tu bio nenadmašan. Nisam uspeo ni da ga domašim, ali kamoli da ga nadmašim. Međutim, pevao sam 100 puta bolje od Raše, ali on bio 300 puta bolji. Ta-ta-ta-tira. Šta bi Raša Popov rekao danas svojim Mokrinčanima i da li bi bio zadovoljan? Pa Raša bi bio zadovoljan pre svega, on je nama bio učitelj svima, da je odrastanje i rad sa decom veoma važan, da je radost i sreća dečija najvažnija, a mi se trudimo da budemo na tom putu. Čitav život posvetio je deci, uživali smo u njegovim stihovima, pričama, televizijskim serijama koje je oplemenio Raša Popov. Njemu u čast na Mokrinskom Varoškom trgu uživali smo u bajci.